Što se tiče call centra, rada call centra, preko noći je bilo svega nekoliko poziva, jedna mirna noć, za sada samo 5 izlazaka na terene, naravno očekujemo nove pozive sada od jutros, tako da ćemo po tim pozivima reagovati, izlaziti na teren, ekipe su spremne, sneg i loše vreme neće uticati na to, idemo kao i prethodnih dana i naravno bit ćemo spremni i raspoloživi i u narednim danima.